Da li će se ovi redovi produžiti ili nestati, znaćemo tek kada budu podeljeni avgustovski računi za struju. Iz sve tanjih novčanika građana biće potrebno izdvojiti više novca jer će struja poskupiti za 15%, a to će se sistemom domina preneti i na sve druge proizvode. Dekan Ekonomskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Zoran Aranđelović, kaže da će porast cena u nekim delatnostima biti veća, naročito tamo gde to utiče direktno na proizvodnju, kao što su proizvodi u pekarstvu, gde struja ima znatno učešće u strukturi troškova. To će uticati za 3 do 5% na porast troškova, a samim tim troškovi će se odraziti na cene tih proizvoda, a sve će naravno dovesti do povećanja cena u celini i do smanjenja životnog standarda, kaže Aranđelović. Vlast kaže da je uvođenje akcize neophodno, a građani koji su već izmoreni strogim merama štednje smatraju da je u pitanju volja MMF-a koju moramo da prihvatimo. Ekonomisti smatraju da je jedino dobro u ovom sistemu to što će veliki proizvođači i veliki potrošači koji imaju najviše para i najveću dobit od trošenja struje imati i najveće namete što se struje tiče. Od akcize bi trebalo da se uvećaju prihodi budžeta za 5,4 milijardi dinara i obezbedi godišnje povećanje poreskih prihoda od 17 milijardi dinara. Sa druge strane, to će uticati na rast cena za najmanje 0,6%.